otkriven tajni plan supruge Nenada Aleksića Ša dobila šta je htela. Bivši učesnik realitija Zadruge, reper Nenad Aleksić Ša, raskrstio je sa partnerkom Vanjom i to samo mjesec dana nakon njihove svadbe koja se održala u njenom rodnom gradu, Kraljevu. A osim povoda se sada oglasila i Jovana Tomić Matora. Naime, bivša zadrugarka se putem live uključila na društvenoj mreži Instagram i prokomentarisala najnovija dešavanja u privatnom životu svoga prijatelja, te mu tako pružila javnu podršku nakon vesti da se razvodi. Baš si se, Vanja, proslavila jako, baš si se u pravom svetlu pokazala. I baš si super devojka i baš si uspjela u tome da postaneš poznata, rekla je Matora ironično na samom početku, te dodala: morala sam na ovaj način da se obratim i da želim da pružim podršku Nenadu. Ne mogu da verujem da sam bila na svadbi u kući. Koji je to folirant? Da li je realno da se neko uda zbog mrtve reklame? Da napraviš dečku pakao od života zbog reklame? Držao te kao malo vode na dlanu. Svako ko tu devojku zaprati na društvenim mrežama od mene će imati blok. Nije mi normalno da neko može da podrži bilo koga ko ima takvo mišljenje. Nenade, beži, imaš sreće što te je ostavilo, zaključila je Tomićeva. Podsjećanja radi, reper Nenad Aleksić Ša se danas šokirao javnost kada je na društvenoj mreži Instagram obrisao sve zajedničke fotografije sa izabranicom Vanjom Ignjatević, što je i ona uradila. Međutim, kada smo ga pozvali da nam potvrdi da više nije u ljubavi sa njom, reper je istakao da ne zna šta je razlog njihovog kraka braka. Da, istina je da se razvodimo, samo ona neka kaže razlog. Ja ne znam stvarno šta bih rekao. Ne znam da li sam u šoku, da li sanjam ili da li da se smejem na ovo. Nije brak, dečija igra, rekao je Ša.